Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić 29. maja u Čačku uručio je predstavnicima 14 lokalnih samouprava u Srbiji, među kojima je opština Priboj, ugovore o dodeli bespovratnih sredstava za realizaciju projekta u okviru programa podrške primjeni naprednih tehnoloških rješenja u oblasti drumskog transporta i saobraćaja u jedinicama lokalne samouprave na teritoriji Republike Srbije za 2024. godinu u ukupnoj vrednosti od 200 miliona dinara. To je 50% sredstava u projektu, a drugu polovinu će izdvojiti lokalne samouprave. Opštini Priboj dodijeljeno je 15 miliona dinara, a sredstva će namenski biti iskorišćena za unapređenje bezbednosti saobraćaja na putevima, odnosno postavljanju savremene saobraćajne signalizacije u cilju povećanja bezbednosti grada u sferi uređenja i nadzora saobraćaja, a sve u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Uz novu i sve bolje putnu infrastrukturu u Srbiji, i ovo su projekti kojima se podiže kvalitet života građana, odnosno povećava bezbednost učesnika u saobraćaju, rekao je između ostalog ministar Goran Vesić. Naravno da je najvažnije da gradimo autoputeve i brze pruge i brze saobraćajnice, ali da je podjednako važno da radimo i ovakve stvari koje na izgled jesu manje, da jesu po novcu i po obimu posla jesu manje, ali su značajne, i to znate bolje nego ja, da kad ih uradite u nekom mestu, šta to znači ljudima koji tu žive? I da je to njima zaista u tom trenutku možda i najvažnije. Za nas je važno, znači, da korišćenje novih tehnologija, naša zemlja, vaši gradovi i vaše opštine postanu i bezbedniji, i inkluzivniji i naprosto da postanu kvalitetniji za život svih građanki i građana. Jer, kažem, osim što radimo puteve, osim što imamo velike projekte, važno je da vodimo računa o tome da komfor života ljudi, a on se postiže ovakvim rešenjima, svuda i na svakom mestu bude bolji. Pored Priboja, sredstva za unapređenje saobraćaja dodeljene su i Čačku, Zaječaru, Somboru, Zrenjaninu, Užicu, Vrnjačkoj Banji, Svilajncu, Ivanjici, Aleksincu, Rumi, Aranđelicu, Inđiji i Mionici.